koliko je to biće značilo njima. Keca ko štuka. Kučko agresorska, više mi ne trebaš. Evo me, gde si nalazio? I šta kažeš, gadno? Čekaj, ne vidiš dobro. Dobre ulice, si pa ne nešto za pijate? Nisam. E pa kurac je pišan. Čekaj da vidimo, i šta kažeš, oni su? Znaš možda kako izgledaju, jes da ne vidiš ali iz barne? Ma znam. Kako? Pa znam, vidio si mi. Jebem ti mater, ne pitate da se vide nego, jel znaš kako izgleda? Znam. Pa kaži. Ima ga jedan ko slon, on glavni. A? Su ovdje konvalji. I dvojica... Kako beće? Krelci. I dva krelca. Pa baš pravi krelci. Pravi krelci. U majkin ga nabijem. Jel bi znao ti da piš to mladi i ja ne crtam pod malo bolje? Ajde sad će izgleda. Daj prvog slona. Čemo slona kada? Slona. Ajde. Šta ima ovako? Ima uši. Uši? A veliki uši? Veliki, veliki. Si vidio neki put takvi uši, nisi? Ne može da se smeš, majku ti ben, nisam... Ma nema takvi nigde uši. Pa šta mi, da si čuo, sad ti smestim dva metka u čelo, pa se smije postavim. Da si jedno mene. Redki ti uši, nema takvi nigde uši. Dobro, kakva frizura nešto ima nešto? Pa ima nešto ovako. Ko je ta tvoja? Da, ovaj. A, dobro. Dobar, dobro, sad će vidimo to malo fotorabote da uradim. Jel nije ovakvi možda? A? Mora isti tako. Isti, a? Možda. Ima sad, ti je dopisuješ onaj drugi, a? Ajde. Čekaj da krenem drugi list. Ajde, pričaj se drugi. Ima dugu kosu. Dugu kosu. Ko sad znači, a? Znači ko sad. Dobro. I brkat. I brkat? Brkat. U majku. Dalje? Krelac. Pravi krelac. Pravi krelac. Da, krelac ili pevac, bit će dobro pečenje. Biće, biće. Dujemo, jel to možda ovako nešto? E, odlično, tako je. Isti, ja? Isti. O, majke mu, kako je uboda. Ajde trećih da vidimo, pa da radimo to. Isti ko, sam ga fotokopiraj. Isti? Isti. Po pokvarenoj mašini moram poručiti. Ajde, odlično. Evo, ovako, može? Može. E, odlično. Dobar komšio, hvala ti. Sad kad nisi poneo ništa pijem, ono zdravimo i jebi ga dupe, šta ćeš? Ajde, pa ti povataš. Ti povatam, pa ćeš... Vidite? Ništa. Čekaj, će mi pijem pec, majke ti. Vazim, vazim. Čekaj, stani, stani, stani. Ovako je pec. Čekaj, putanje nešto da se pitaš. Koliko su dva i dva? Četiri. U majku, ti je veli pičko. Pička ti materina. I ovaj je mnogo znao.
sinjore. Eto to je. Momci, gotovi smo. I tako je banda Zlako krenula po novo biločko oružje kod Pednika. Ali Harry je prozro njih unaveo. Misliš?
Cadillac.